prezentaciji. U prethodnom periodu, recimo, toku 70. i toku 80. ja vas pozivam da otvorite arhivu dokumenta Svetske banke i da pogledate njihovu analizu privrede Jugoslavije, koja je rađena negde 82. i 83. koja je u 6 ogromnih tomova, gde vi imate vrlo detaljnu i vrlo eksplicitnu analizu, počeo od finansijskih, institucionalnih, energetskih, industrijskih, poljoprivrednih i svih ostalih prednosti i mana, i na bazi koje možemo da kažemo da zapravo mi dan danas bi zapravo trebali da se orijentišemo, i to je jedan od mojih teza ovde, a to je da mi zapravo imamo još uvek okamenjenu, odnosno fiksiranu istoriju u kojoj živimo. Ja sad da neću da se koristim nekim istorijskim floskulama, nego hoću da kažem da mi naprosto živimo postrojenja koja su počela da se programiraju tokom 50-ih, odnosno 60-ih, ta postrojenja su bila dimenzionisana, znači kad govorimo o energetici, kompletna energetska struktura je bila dimenzionisana u smeru integracije celog regiona, odnosno mi ga sad zovemo regiona, to je onda bila država, jedna država, i u tom kontekstu bih posebno naglasio da mi zapravo zaboravljamo tu jednu od ključnih uloga energetske zajednice, bez obzira koliko smo sad pričali o životnoj sredini kao važnom domenu, zapravo energetske zajednice i integracija regiona u tom nekom energetskom smislu i u drugim političkim smislovima. I moram da kažem, kada posmatram tu ulogu energetske zajednice, kada posmatram šta se dešavalo tokom 70-ih, odnosno 80-ih u investicionom ciklusu u Jugoslaviji, mi smo u to vreme imali situaciju da su sve države, znači sadašnje države, ondašnje republike, zapravo formirale samostalne ekonomske celine, koje su bile, i to sada vidimo kao posledicu, koje su bile predimenzionisane, koje su zavisile od velikog priliva kredita tokom 70-ih. I vi sad možete dobijete utisak gde zapravo pričamo o Srbiji od 2000-te do 2015-te i taj utisak vas ne vara. Zapravo mi imamo situaciju loše strukturirane ekonomije koja proizvodi čudovišta, odnosno proizvodi kompanije koje ne mogu da opstanu, koje nisu ekološki prihvatljive, koje imaju ekstremno velike marginalije, takozvane ekstremne troškove. I možete da pogledate, da, evo samo da vam kažem na ovom slajdu jedan jako bitan moment, to je možda se neki od vas seća 80. 81. godine. Tada je eksplodirala kriza u Jugoslaviji, ali mi zaboravljamo da je to bila godina velike recesije, globalne recesije, a to ću vam pokazati kroz cenu nafte, koja je u to vreme bila zastupljena. Možete da vidite da je 80. cena nafte bila ogromna. Znači, današnjim, ova crvena linija obeležava današnje neke dolare. Zapravo, to je bila cena negde na nivou 120 dolara. Malo pre je bilo pokrenuto pitanje o ceni nafte i šta ćemo sa tim. Pa možete da vidite da je zapravo proces od 80. do 86. koji možete paralelno da gledate sa padom socijalizma i padom Sovjetskog saveza potpuno liči na današnje vreme. I čak se i kretanje cena može povezati na taj način. A zašto je to bitno za nas? Pa zbog toga što mi u tom globalnom kontekstu zapravo donosimo odluke, mi u tom globalnom kontekstu imamo određene globalne rizike. Kada sam govorio o loše strukturiranoj privredi, odnosno privredi koja je težila da napravi samostalne države i koja je uspela u tome, ali koje su sada predimenzionisane i praktično nijedna od industrija, odnosno nijedna od ekonomija bivše Jugoslavije nije održiva, ja ću vam pokazati ove grafikone, to su grafikoni istorijskog kretanja cena bakra, aluminijuma i ukupno, da kažem, metala. Možete da vidite, namerno spominjem bakar i aluminijum, a možete da vidite i cenu čelika, to je ova najbolji levi. Istorijski posmatrano, sektori koji su u Srbiji izuzetno bitni, a to su bakar i čelik, ti sektori su trpeli, znači tokom tih, znači taj konstantni pad cena. Samo jedno pitanje. Može izvolite. Kojim cenama govorite? U dolarima i... Ovde je to u dolarima, ali mislim da to u svakom slučaju, ovo je znači jedan globalni pregled cena, i u tom trenutku je zapravo srpska ekonomija počela da pati. I ona, može se reći, da je zapravo ta predimenzionisanost, odnosno strukturna loša izgrađenost ekonomije, je već tokom 80-ih, posle 81. kada više nije bilo mogućnosti da dođemo do jeftinih kredita, mi smo praktično bili nesposobni da vraćamo te dugove, odnosno pričamo Jugoslaviji. Međutim, i pored toga, ta Jugoslavija je bila 10 puta manje zadužena nego današnje sve zemlje ovog regiona. Znači, ovaj region je sada zadužen 200 milijardi evra.
mi moramo da razmišljamo u dimenzijama kako da učinimo da ovaj region bude sposoban, ne govorim samo o Srbiji, ne govorim o cijelom regionu, Srbija, vidjet ćete malo kasnije na slajdu, Srbija u ovom momentu očekuje se na kraju 2014. da će dug prema inostranstvu biti oko 75% GDP-a. To je nešto što mi ne možemo da se visimo. Taj dug je delom i funkcija pada proizvodnje, odnosno prosto pada konkurentnosti, i mi to moramo isto da uzimamo u obzir. Znači, mi kada govorimo o strategiji energetike, ne govorimo samo o kilođulima i ne govorimo samo o potencijalima u tom kontekstu izolovanog jednog sektora, nego mi moramo da posmatramo i nešto šire. Osim toga bih volio da vam kažem da recimo u ovom momentu mi imamo takozvano restrukturiranje i ja vas pozivam da obratite pažnju da se ova prezentacija zove kakva strukturna reforma treba Srbiji. Mi u ovom trenutku imamo jedan plan restrukturiranja koji će dovesti, koji vodi u pravcu pre svega što je najvidljivije u javnosti, a to je smanjivanje davanja za penzije, smanjivanje davanja u zdravstvu, znači u celom javnom sektoru. Ali mi zaboravljamo u istom tom trenutku da mi za uvoz goriva, odnosno za uvoz motornih vozila, trošimo negde od 4,5 do 5 milijarda evra godišnje. Pazite, to su ogromne cifre, to su jako veliki procenti GDP-a. Isto tako malo pre sam spomenuo zdravstvene troškove koji dolaze od spaljivanja uglja u Srbiji. Mi govorimo o tome da treba da racionalizujemo potrošnju i govorimo o davanju zdravlja. Ne, ja bih okrenuo koncept i rekao da je to štednja, mi investiramo kada štedimo na zdravlju. U Srbiji je negdje između 5-10% GDP-a ide samo na to što trujemo ljude sa spaljivanjem. Ja ponovo govorim, ne prihvatam da budemo taoci jedne kompanije koja nas truje. Dalje, govori se o tome kako uspostaviti novu ekonomiju u Srbiji. Mi posmatramo alternativni scenarij koji treba da dovede osim do dekarbonizacije u skladu sa nekim ciljevima Evropske unije, da li ona maksimalna ili neka relativna. Oni su tako, ta strategija treba da vodi u pravcu da mi uspostavimo jednu ekonomiju koja neće imati 70% GDP-a usluga. I moram da vam kažem, ovaj graf, to je od Svetske banke graf, tokom ovih konsultacija njihova strategija iznet, ovo su takozvani prirodni kapital u Srbiji. Zašto sam ga stavio? Zbog toga što pogledajte, znači, usevi, odnosno ispaša, plus šume, zahvataju negde, pa i da kažemo 80% ukupno prirodnog bogatstva, pri čemu je energija, možete da vidite žutom bojem, 7%. Zašto je to bitno? Zbog toga što jedna od teza je zapravo da mi imamo potencijala u obnovljivim izvorima energije, to posebno mislimo na biomasu. Znači, već sama ova činjenica vam to pokazuje, ali s druge strane, ovo jeste čaša koja je polupuna, međutim, s druge strane, ovo je jedan ogroman rizik. A zašto? Pa znate i sami, zbog klimatskih promjena. Znači, mi imamo situaciju da je naša ekonomija zbog konstantnog izvlačenja sredstava za subvencije u gasnom sektoru i ugljenom sektoru u svim njegovim oblicima i formama, kroz raseljavanja, kroz razne filtere, kroz razne investicije za proširivanje rudokopa, kroz garancije za termocentrale, kroz garancije za razne druge investicije, mi zapravo imamo situaciju da je vrlo značajan, ja sam to u ovom delu i dao, da je vrlo značajan procenat, negde oko 25% GDP-a je zapravo vezano za garancije Srbije. I sada, vraćajući se na priču iz 70-ih, koliko god to može da se čini anahrono, ja vučem paralelizam i kažem, ako ja dajem garanciju i blokiram deo budžeta za postrojenje koje će da mi izgradi XY strana država sa kompletnim ključ u ruke procedurom, bez ikakvog transfera i koja će čak što više da bude ispod best available technology standarda, ja ne vidim kakav je tu transfer i kakav je tu dobit za naše građane. Stavljam vas u okvir makroekonomije da mi objasnite kako je to moguće da mi dobijemo bilo kakvu industriju obim, odnosno bilo kakvu distribuciju bogatstva, ukoliko se nama kao obaveza stavlja crpljenje direktno finansijskih sredstava i finansiranje raznih inostranih korporacija. Tako posmatrate strategiju energetike i u tom kontekstu posmatrate priču o decentralizaciji i dekarbonizaciji. Vi govorite, znači, odnosno drugi proponenti takve strategije,
Govore o tome o nekoj energetskoj bezbednosti. Vidim energetsku bezbednost kada se ukine Južni tok. Vidim energetsku bezbednost kada treba da uvezete kompletnu opremu za kopanje i za spaljivanje uglja. Mi govorimo o tome da je to domaći gorivo. To je iluzija koja se sprovodi kroz medije sistematski decenijama. To nije domaći gorivo. Zato jer ta kompanija ne plaća tantijeme za upotrebu uglja, kao što bi bilo prirodno da plaća. I ta kompanija koristi kompletno uvozne tehnologije. Čak što više, usluge, znači sve usluge. Ja ne znam da li postoji dovoljno znanje u ovoj zemlji da se izgradi bilo šta od toga što se tamo programira, a to su ogromna sredstva. Mislim da je 2013. godine bilansirano u toj statistici oko 750 miliona evra za uvoz opreme. Ja pretpostavljam da je Uber i povezane delatnosti velika većina toga. Znači, to je opet vrlo značajan procenat GDP-a. Vraćam se na onu priču, šta je zapravo smisao energetike? Obaveze prema građanima. Nije obaveza građana da po svaku cenu podržava jednu kompaniju, by the way. Bili smo, počele su neke korporativne konsultacije EPS-a, gde EPS tvrdi da više neće biti javno preduzeće, nego će biti preduzeće, normalno preduzeće. Možda će to preduzeće da radi delatnost od javnog interesa, ali i tako ne dolazi u obzir da prioritet srpske energije bude, energetike bude kako obezbediti kontinuitet rada EPS. Ne. Prioritet srpske energetike je održiva energija, ne u smislu, samo u smislu finansiranja ili samo u smislu ne znam čega, nego održiva energija u smislu životne sredine. Sledeća stvar, smanjenje energetskog siromaštva. Na jednom od prethodnih slajdova sam napisao da je minimum 60% građana Srbije energetski siromašno. Za mene, indikator uspešnosti energetike i svih ovih makroekonomskih posmatranih investicija je isključivo u funkciji smanjivanja energetskog siromaštva. Ja znam da je nemoguće iskoreniti siromaštvo, to je iluzija, ne postoji nijedno savršeno društvo koje je iskorenilo potpuno siromaštvo, ali ja bih dodao još jednu stvar. Posmatrano prema nekim definicijama, valjda mi ćemo morati da uspostavimo definiciju šta je za nas energetsko siromaštvo, to je isto deo koji proizlazi iz ugovora energetskoj zajednici, mi možemo reći da je zapravo svih 100% građana Srbije energetski siromaštvo. Ukoliko uzmemo u obzir plaćanje šteta koje nastaju od klimatskih događaja, ukoliko uzimamo u obzir stvari vezano za abatement, odnosno za, ajde da kažemo, rešavanje zagađenja, ukoliko uzimamo u obzir uvoz tehnologije garantovanje, mislim i tekako, to se sve skida sa naših leđa i to sve odlazi od nas, ta sredstva, i mi smo zapravo svi energetski siromašni, mi daleko više trošimo nego što je ta neka granica energetskog siromaštva. U tom kontekstu, Šta su još bitne stvari? Potrebno je da se vrši takva, znači da se vrši takvo redistribuiranje bogatstva, da na neki način uspostavimo da taj srednji kvintil, takozvani statistički, uspostavi neku stabilnost postojanja života i da bude sposoban da plaća. Ja nisam ubacio ovde grafikone Svetske banke vezano za najsiromašnije ove zemlje, ali moram vam reći da je 60% najsiromašnijih su zapravo ljudi koji su vezani za selo, ljudi koji su vezani za ruke, za rad rukama, ljudi koji su vezani za trgovinu, ljudi koji su vezani za turizam i šta ja znam. Uglavnom, tu mi vidimo jako veliki rizik zbog toga, zbog one malo pređašnje, ono malo pređašnje grafikone, svi ljudi koji zavise od prirodnih resursa, mi njih moramo da zaštitimo. E sad, u tom kontekstu, kako se veze ima, pošto Srbija, globalno posmatramo, ako vidimo 15 gigatona, ili već čega je bilo tamo, Srbija malo zapravo emituje. I moja teza je da ako bi to bio jedini razlog, teško bi smo se izborili. Međutim, stvari u tome da imamo ogromne zdravstvene troškove i imamo problem što nemamo sredstva za adaptaciju. Ponovo vas pozivam na širu sliku. Strategija energetike mora da bude uklopljena u životnu čitavu priču u kišobran o klimatskoj strategiji. Či ona ne može da radi kontradiktor na tome. Šta govorimo s tim? Pre dve godine smo uradili analizu civilni sektor koji je pokušao da nešto uradi. Uradili smo analizu osetljivosti energetskog sektora, poljoprivrede i još neki sektora. Za energetski sektor smo onda jasno rekli da je osetljiv na klimatske događaje. Ja neću mi da kažem koliko smo bili u pravu. Znači, ova godina je to jasno pokazala, prethodne godine su sve pokazale, ja imam ovde jednu, imam jedan slajd, ove godine su sve godine velikih poplava. To su događaji koji su nekontrolisani kod nas. Potpuno, jednostavno, menadžment voda nema sredstava za njega. Zašto? Zato jer dajemo garancije za ugalj, razvijamo uglje na polje.
koja, onda, koja se onda opet oko velike poplave. Sad, loše nisam ironičan, jednostavno ja sam građanin ove zemlje koji je zainteresovan da to prestane. Druga stvar, bez obzira što imamo u određenim momentima viška vode, mi zapravo u ovim nekim scenarijima vode možete da vidite, mi zapravo imamo situaciju da ćemo imati manjka vode. Znači, u svetu od 2 Celzijusa, u ovom regionu će biti 15-40% manje vode. To utiče na hidroenergiju, to utiče na poljoprivredu, na buduću mogućnost navodnjavanja. Druga stvar, u svetu od 4 Celzijusa mi ćemo imati 50% manje vode. To još više utiče. Nemojte da zaboravite da zapravo najviše suša pate poljoprivredni kraj. Oni nisu navodnjeni, zašto sad je možda oko 3% površina se navodnjava. Zašto je to bitno? Zbog toga što energetika svojim emisijama zakišeljava zemljište, proizvodi prizemni ozon, on uništava biomasu u šumama, ali isto tako uništava plodnost, plodnost poljoprivrednog zemljišta. Mi nemamo, kada smo govorili malo pre ovim putima, mi nemamo jasne i nedvosmislene godinama, decenijama već merenja kvaliteta zemljišta, poljoprivrednog zemljišta u Srbiji, ali nemojte zaboraviti onaj grafik malo pre, poljoprivredna je najvažnija aktivnost praktično još uvek u Srbiji. Ja sam malo pre govorio o nekim klimatskim rizicima, da spomenem samo to da smo mi od 98. 2008. imali 900 velikih šumskih požara, 16.000 hektara izgorelo. Cifre su ogromne. Znači, Svetska banka je procenila da zbog ovog klimatskog događaja u proleće ove godine minimum 125.000 ljudi iz Srbije palo ispod linije siromaštva. Zbog tog jednog događaja. Svaki događaj koji ima cifru od 100 i 200 miliona štete, baca minimum 200.000 ljudi ispod crte. To su ljudi o kojima ja sad govorim. I to su ljudi koji ovakva energetska strategija koja ne distribuira dobit, koja se ne decentralizuje, vodi u pravcu da ćemo imati još veće naseljavanje u gradovima, imat ćemo još više uperproletarijata, ili već kako vi hoćete nazvati, nižih klasa društva, selo će da bude ispraženo, a ja sam, nisam ovde stavljen grafikon, očekuje se pad populacije sa 7 miliona i nešto, na oko 6,5 miliona. Malo pre smo pričali o tome da nemamo jasne, mi imamo neke projekcije, uzimajući obzir kakva su kretanja, negde oko 6 miliona 400 hiljada. Znači, uvek se trudimo da kupimo svoje deci najbolje pelene, najbolju hranu, da ih štitimo kožu, da ih štitimo šta jedu, šta piju, ali se ne trudimo da ih zaštitimo od uticaja suspendovanih čestica, sumpor dioksida i ostalih stvari koje se emituju direktno na nas. Znači, ja hoću da govorimo jasnim, nedvosmislenim rečima i u tom kontekstu da razgovaramo. Ja sam ovde rekao još za neke druge oblike iste energije koje su smetnje za njihov uspeh u Srbiji. Prosto za vetar i solar imamo aktivnu kampanju protiv njega. Može da mi govori ko šta hoće. Ja sam više puta i kroz medije i u javnim nastupima predstavnika EPS-a, čak i predstavnici ministarstva, uvek konstantno sistematski govore šta je skupo, zašto se ne može, kako smo mi siromašni, ne može, ma eto, velika je cena digitalita, jeste. U isto vreme ja vas podsjećam i malo kasnije ćemo imati pregled toga da je troškovi ekstremni troškovi ugljen u servisu 13,5 eurocenti ili 13 eurocenti po kilovat. To je 3,5 milijarde evra. I nemojte mi govoriti o feed-in tarifama, znači mi imamo vrlo ozbiljnu feed-in tarifu za uzor. Ja tu feed-in tarifu hoću da razgovaritimo, što ne znači da sad hoću da idemo u pravcu sad kad se govore o liberalizaciji. E, sad ćemo da idemo da liberalizujemo po svaku cenu i sada će da nam dođe strani gazda i šta on traži? On će da traži garantovanu cenu struje kao u Prijedinu. Imamo tu situaciju kao u Šoštanju. Šoštanj Slovenija sad traži da se uvede zakonom da se deo sredstava kroz plaćanje struje za ide za izgradnju Šoštanja. Zašto? Zato je projekat neodrživ. On je ekonomski neodrživ. Postoje razni mehanizmi, to je takozvano javno privatno partnerstvo. Da ne širim dalje temu, ja samo govorim o svim tim konceptima koji su bitni. Znači, mi ćemo imati situaciju takozvane korporativizacije, Srbiji će ostati ugalj sa svim svojim zagađenjima, ostaće pepelišta, ostaće rešavanje zagađenja voda, ostaće sve te mere, i pa fondove ćemo da koristimo umesto za razvoj strategije energetike, mi ćemo da ih koristimo za elektrofiltere u termocentralama, koje će potom ampak da budu privatizovani ili neki njihov deo. Znači, mi ćemo praktično, i to sada dolazi do te zadnje tačke koje će gospodin Kovačević kasnije da govori, energetska zajednica nije samo učešće javnosti, životna sredina, energetska zajednica i državna pomoć. I nije tačno da energetska zajednica nije multilateralni ugovor. Zašto? Zato jer bi po definiciji, po teoriji, bi jedna država mogla da tuži drugu državu zbog državne pomoći. To se naravno neće desiti jer je svima izgleda u interesu
da nastave s ovakvim načinom proizvodnje, ali državna pomoć koju mi sada planiramo kroz strategiju energetike, da damo i kroz ove mere kao usavršavanje, zapravo ta državna pomoć je, može da se kaže, ilegalna. I mi, nažalost, imamo sad situaciju, i tu ja otvoreno govorim kritički prema Evropskoj komisiji, da ne mislite da sam ja sad tu neki religiozni vođa koji promoviše Evropsku uniju po svaku cenu. Evropska komisija u neformalnim razgovorima govori, pa da, pogledat ćemo malo kroz prste, nećemo baš tumačiti kod državnu pomoć. Rešavanje emisije. Znate, postoji princip zagađivač plaća. Taj princip kada se uzme i kada se redovno iskažu troškovi, onda vi dobijete pravi signal. Gospodin Obradović, direktor EPS-a, mi je prošle nedelje rekao, ja ne dobijam te signale sa tržišta. Koje signale? Cenu ugljenika i plaćanje zagađenja. Znači, on je rekao, otvoreno, da budemo imali signal sa tržišta da je ugljenik toliko i toliko, bit ćemo tako donositi svoje odluke. E pa, iskreno, kažem, u nekim od tih spomenutih strategija, žao mi što tu nijedan od njihovih sređivača, tamo je jasno stavljeno znanja i mi se radimo da će mi kroz naš projekat i mi tako nešto pokazati, zapravo ukoliko uključite cenu CO2 koja ima sve ove posljedice koje sam malo pregovorio, po poljoprivredu, po zdravlje, po stanovništvo, po klimatske događaje, ukoliko to uključite u cenu proizvodnje energije, onda vi dobijete sasvim drugu jednačinu i onda ugalj košta daleko više, ne košta manje od 20 euro centa po kilovatu, možda i više, po nekim manje konzervativnim procenama koji uključimo socijalne troškove i troškove raseljavanja i ostale stvari. Tako da, u svemu ovome, kada ovako govorim, smatram da smo dali dovoljno elemena i nadam se da je ova prethodna diskusija koju je predstavnica parlamenta rekla, ja sam zna da će postojati interes da se sa ovakvim pristupu, možda ja ne znam sve, i ne razumem ja sve, ali moguće je da su neke od stvari koje sam rekao tačne, ako su samo neke od njih tačne, a javnost je zainteresovana da prestane da se truje, da plaća održivu energiju, da ima dovoljno energije, da ima koristi od te energije, ne samo da plaća, nego da ima koristi, zašto ne bi mogla lokalne zajednice da imaju energetske zadruge, zašto ne bi mogla biomasa da postane glavna privredna grana u mnogim zajednicama. Zašto ne bi mogle lokalne zajednice da budu vlasnici na nekim vetrogeneratorima? Znači, to je koncept koji treba da dovede do toga da mi izvršimo reviziju strategije koja neće biti strategija jedne kompanije kako da preživi u neizvesnim vremenima između Scile i Haribde, Scile životne sredine zagađenja, odnosno svog naroda, a Haribde Evropske unije, odnosno energetske zajednice i njenih zahteva. Ja mislim da sam dao nekoliko tema za razmišljanje i ako bude neki pitanja, odnosno diskusije, tu sam. Hvala.